Gospodine Lazareviću, čestitam najpre. Očekivala se ruku na srce pobjeda, ali dati 6 golova jednoj ekipi kao domaćinu, to ne može kako beše u pesmi Svak. Dakle, vi ste imali vojstvo 4-0, potom se Stefan Ilić malo poigrao, ali je na kraju ipak rezultat onako zvuči dobro. Jeste, sve čestitke momcima, dobro su odigrali po ko zna koji put. Ponavljamo se, ozbiljno od početka, agresivno, onako kako smo zahtevali, kako smo analizirali protivnika, nametnuli smo se od samog starta, dali na vreme golove i odmah sasvim zaslušeno pobedu. Bilo je drugom poluvremenu, prvih 10 minuta smo se malo opustili, ali posle smo opet se podigli i završili utakmicu na kako smo želeli. Vi ja smo razgovarali, teren nije kao naš, ni po kvalitetu, a ni po dimenzijama. U kojoj meri je koncept u naše igre smetalo to, bar da po rezultatu se vidi da nije, ti manji tereni? Jeste teren možda manji dimenzije, ali je kvalitetan. Dobro je srednji domaćin, je zaista svih nas teren sredio i bila je dobra podloga za igru, što nam u svakom slučaju odgovara. Tako da kažem, sve nam je bilo, što kažu, potama na vreme dati golovi i moglo je da bude možda i ubedljivije, ali generalno ne treba sad tražiti dlaku u jajetu, sem čestitati momcima. Treba reći pre svega da ona uopšte nije naivan protivnik kao što deluje iz tabeli, pogotovo ovaj naš rezultat ovde. Zaista imaju onako iskusnu ekipu i ekipu koja zna da igra, međutim, kažem, mi smo danas zaista bili na vrhunskom nivou i zasluženo pobedili. Zbog nekih nepotrebnih kartona koje smo dobijali u proteklim utakmicama, vi danas niste imali Ristova, Adžibabu i Đurovića, 3 fudbalera koji vam sigurno dosta znači. Da, oni su odradili tu kaznu, na njih ćemo računati već sledeće nedelje, ali kažem sve čestih iz ove momke koji su ih odmenili na pravi način i pokazali da možemo na sve njih da računamo. Kasnije smo ubacili ove momke za mladinaca, da oni dobiju šansu da osete malo više ovog sjenetskog futbola, tako da možemo da budemo ovako zadovoljni kompletnom slikom. Ono što je jako bitno, to je da odjekuje na kraju krajeva ta informacija da Radnički pobeđuje svuda. Pretpostavljam da i u fudbalskoj Srbiji sad se diže rejting i kad vas vide u Beogradu i sve ukupno, podsjeća me ovo na neka vremena kada je Radnički bio onaj Radnički. To jeste, meni je pre svega drago zbog Radničkog i ovih momaka koji su to zaslužili. Ja kao trener, naravno, sam ponosan na njih i da sam ja trenutno vjerojatno najbolji trener na svetu, ali čim budem izgubio prvo, vjerojatno neću znati ništa, tako da to je sve normalno u futbolu. Tako da, kažem, pre svega sve pohvale i sve zasluge za rezultate idu na račun ovih momaka, jer oni igraju na terenu, mi smo tu da im pomognemo, da ih usmerimo i za sad to ide u dobrom pravcu. Vas vozi Maksa Turs. Poručite mu da ga nećemo menjati, dobar je, i neka spremi neki bolji autobus kad uđemo u prvu ligu. Evo, mi smo i s ovim zadovoljni, Maksa to odrađuje vrhunski, tako da nema potrebe da bilo šta menjamo za sad dok ide ovako. Samo autobus, vozača i gazdu ostavite. Da, Lazo, hvala lepo, srećan put nazad u Pirot, pa hvala. Se vidimo. Sve najbolje. Hvala, prijatelj. Pozdrav momcima. Ćao.